Da, smo bili posle treninga začas vratili podnijedno, pa da pokažemo šta smo uzeli, a pravit ćemo danas punjenu purepu da ćemo danas praviti. Više, tu su banance. Male banance. Celseo kafa. Ovaj hljeb za tostiranje. Tu su nam, šta je Budijana? Da da vidim. Osušeno voće. One grožice. Opet to bi za djecu. Nudle. Ništa to bi za patilo. Uzeli smo ovaj od jabuke. Oca za salatu. Oca. Opet za patilo. Tu imamo i u lanjenu stupu sjeme. Da, da vidim, jest. Ovo su kestice za sandviče, šta? Za frižide, sa zipom. Zip kestice, ja. Ona voće, tu i naranđe. Banane. Indijski orasi. Oni su masni, ali su puni proteina. Ali ćemo i danas koristiti par komada u našoj jelu. Tu je rokica sa salati. Ovo su hurme. Hurme. Još bananica. I tu su smokve. Vidiš, ovi su bez soli prirodni, no, bez soli i nisu prženi. A uzo ja za jel. I da ovo što smo sad. Imamo tu paprike. Imamo. Opet nudle. Kečap. Kečap. Vrećica za smeće, 60 litara, crne. Špinat, imamo mladog luka, što ne radim ni danas ni sutra, mladog luka. Ja, ja. Prađemo salatu od mladog ja, luka. Juki. Limun. Naravno, kao uvijek jabuke. To Anja obožava. I šeri paradajz, nije ćemo staviti puretinu. Šta još imamo, da vidimo. Za voćnu salatu ćemo danas uzeti gilu i crno grožđe. Uf, još banana. Veći. Imamo tu jaja. Normalno bi. Na broj. Ima jedno malo napuka. Čaj za spavanje, volimo ga popit na večer. Pred posao popijem i dvije ove vrećice. Dvije vrećice u 200 vode, 150 manje vode i nego inače. Da bude koncentracija voda. I još ramutit. Ovaj je bolji, ovaj je tri nešto. Što je tu? Kafiju. Soja sos i njeg ćemo koristiti za nas. Mi smo begi otišli samo po banane. Samo po banane. I tu je riža. Kad je to za danas. Kažemo, samo jednu stvar ću kupiti kao. I tu je paket vode. Neizostavan. Ne moram ga dizat. Ovo je u stvari. Ovo nam stolca više ne treba, prije ćemo na jelo. Čekaj da snimim pa ćemo onda. Što smo kupili. Nisam malo uključio. Nisam malo pokazao u kameru. Napravit ću malo video. You sit down.
Njeg ćemo posjeći ovako kroz sredinu. E sad ćemo ga još jednom prorezat kao džep napred. Fail. Jesam ga je otvorio, Dijana. Mogu mislit, ne smijem ni da gledam. Ti je ovo radio, kad je došla. Ja. I ovako počnemo s našim jelom. Ja je moja Ajna. Baba, polupio si lončiće. Znači, to će biti punjena puretina. Ja sam to bio zamislio s jedan komad puretine i mislio sam neke džepove pravi pa to punta. A puretina nije kao piletina, ona je više nešto končasta, više liči teletini, pa teško je džepove napraviti, kida se. Tako da sam ja napravio kao šnicle nešto, pa ćemo mi napraviti džepove, improvizovati kad smjesu napravimo. Smjesu ćemo praviti od Jovana Lajna smjera. Znači, prvo ćemo smjesu napravit ćemo od artičoke, ćemo staviti mrkvu, malo bijelog luka, zatim ćemo staviti ove indijske oračiće. I ćemo ubaciti. Imamo... Gledaj ovo dvoje. Ne vjerujem da će uspjeti. Onda šeri, imamo pešun, imamo špinat, dodat ćemo soja sos, malo crvenu papriku, biber, malo putera, krupnu soju ću koristiti. Znači, prvo ćemo ove artičoke isjetiti. Tvrde, žilove, ove artičoke. Mi prvi put ćemo probati ove artičoke. Baš nas interesuje kakve su. Ovako mi djeluju isto... Isto švaka nešto tvrde. Ako da ne pripada povrću, jel li Dijana? Koje su gljive kakve. Aj ovo ukusno. Aj ovo ukusno. Jesi, jesi. Ne bi vam više mrkve. Nisam neki fan mrkve. Špinat neću sitnit puno, nikako mi je ukusnije kad je u punoj listici. Ne bi ja to više, a? Ne moraš, zato što je svakako sitnije. Pešom. Hoćeš da ja vidiš salatu ili nešto da reže? Salatu ćemo kad bude pred kraj usta. Ovo ću samo ovako. Znaš što, klizave artičoke su u nekom ulju. I ona je tu sad klizao. Vidjela sam zato kad sam probala. Vidiš, piše. Nisam li, ne znam. Nisam li, što. Dama, istinimo. Korak. Čekić. Čekić. Če. Da ga mlatnije. Čekić. Te mure ćemo sine dodat soli. A ćemo tu pješu. Ja. Pa nije se moći. Soli. Dodat ćemo bijelog luka. Malo. Al ću i ostati bijel luka za kasnije. Treba će mi nešto. E, ove oraščiće nisam puno uzeo. Jedno 6-7 komada. Zato što je masno. Samo ću ih ovako. Ja su konju. Šta? Ko se moš? Na... Lupa. Lupa. Daj joj. Fail. Daj mi još jedan iz listice. Plavo, plavo, plavo. Vid. Neko nogo. Ponovo čita pa ne treba. Dobro, ne možeš.
po sve ovim ravnim. Pa frkamo bi možda još više. Evo ću, ne treba. To bude naša salata. I tim ćemo puniti ovo. Ovo nema puno ljudi. Tako. Puno sam stavio, neću za to. Da vidim. Odbavio sam već. Neće nešto. Ja. Šta? Ne znam. Šta si pošla reći? Ja. Ti, ja. Da postališ još. Otvori ću ti, ja. Postališ kasnije. Nadam se da će biti uspjelo, jel, a ne? Ne uspjelo. A dobro su sastojci, nema šta, ne uspijem. Vidimo ovakve čoke, malo smo skeptični. Aj, može se da Vojtko ne voli. Da mi, da mi ne ostane, možda sam napravio sastojci. Kako ti ljubav, ja. Ovo je ko hamburger. On mora da valja. Kaj, malo. Ovo su bombice, pravi. Kasnije ću ja razrezati, onda maslinovog ulja. Ovo će se kuhat malo te nešto. Još malo putera komadić i onda... Putera, razreća se i bit će ko čaša ova alumini folija. Jel, kad stavim, misliš, malo maslovog putera je. Ne, pa to je jedno. Jedno? Čeo, ja volim maslo. Hajde, stavit ćemo putera i stavit ćemo bibera. Eto, bravo. Bravo, bravo. Znaš kako brzo ovo radimo? Evo, to je to. Sad idemo. Kuha. Još da smo zagrijali rijerno. To je to. Stavit ćemo na jedno 220. 20 minuta. Da se brzo. I onda ćemo kasnije vići razrezat ću pa sve od ozgo staviti. Peći još jedno 10-15 minuta. Da se zapeči. To je to. Like the cool blue light.
Ja da, moramo sad stulast pokazati. Nisu ovi nožer za uče. Pa ja imaju ovi. Kako raspaju? Uuu! Šta je ovo? Isprobala meso. Uf, ovo, došlo sam poso. Šta kaže na to? Da mi je prati čovke da probam. Ukus mi je to čovke. Če si našla? Ovo, meso bila. Ja sam probala. Samo meso. Ne treba ništa solt više. Mora salat malo. Ja to sad bilo dajem. Neke ja volim. Već se ne može presoliti. Meni su sam lijepo začinio. I ovo je ukusno. Kako je povrće kuhano unutra? Još sad možemo povrim onaj soja, da probam kako je. Aj. Daj meni samo malo, još kako je povrće. Ovo je sin ono što ti u nudlama dođe. Ovo je razbistri mi se glava. Čekaj, malo tekmica. Kome ovo stiže? Jo, dobro se su. Zašto sad? Pospi ime. Da, pospi sve. Puno će biti tako. Neće, nije ovako. Gdje ime malo pospi? Pa cijelo meso. Ja, ono moraš puno sad sipat. Ne ima onog. Dobro. Meni se ovo sviđa. Meso i ovo. Kombinacija mjesa i te rižica. Šta se sviđa? Pa se ovako i tako. Dobro. Znaš šta pomol ukus ne godi mene ovdje? Ovo žito. Meni godi sve, ja volim. Što rekao im jedan pačenjak. Da, pa da mi krmio kad mi njemu iznesemo da jede sad. Uzdjeli smo staviš salate i... Graha, na primjer, ono salatu, stresa. Hoćeš si ne? Hoćeš vača? Ne. Je li je ono udlo? Jes pa. Napi si soka. Neću. Aranđa. Kako jabuku? Možeš jabuku.
To je to, ljudi. Vidimo se. Ćao. Ćao. Do sljedećeg grafika. Ćao. Što neću? Moram pozdrav, naravno. Šti. Ćao. Oh my god, ćao.